Pre svega dobroveče svima. Čestitala bi protivničkoj ekipi na fer i korektnoj igri, prvenstveno i na opstanku u ligi, tako i svojoj ekipi. Pa prvenstveno hteli smo kraj sezone da zaokružimo pobedom, što smo i uspeli na tome. Stvarno, devojke su od prvog do posljednjeg minuta odigrale maksimum, ostavile su srce na terenu, tako da to je to, ništa. Pa ništa, pre svega čestitam ekipi Radničkog na pobedi. Svojoj ekipi iskreno mogu da čestitam samo na prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu se nekako nismo snašle, opet taj pritisak, slabo se nosimo sa time, ali dobro, jednostavno moramo poraditi na time da utakmice mnogo bolje završavamo, pre svega da nam je koncentracija na mnogo višem nivou. Ali evo, kraj sezone nismo uspeli da završimo pobedom. Nauk za dalje, da za buduće sezone, i ja se nadam da više nikad ne dođemo u ovu situaciju kao sada. Ekipi Radničkog isto također čestitam na opstanku. Prvenstveno čestitam domaćinu na gostoprimstvu i na fer utakmici, lepa utakmica bez ikakvih grubosti, što je najbitnije. Niko se nije povredio, što obično može da se desi na tim, da tako kažem, revijalnim utakmicama. Očigledno da smo malo opušteno ušli u prvo poluvreme, bez dovoljno agresivnosti, pogotovo u fazi odbrane, nismo imali tu dozu agresivnosti. Kad smo to poboljšali, automatski je krenula i golmani su krenuli bolje da brane, što je na kraju i rezultiralo pobedom. Pa isto tako, pre svega čestitao bih kolegi i rukometnom klubu Radnički Kragujevac na opstanku, kao i mojim devojkama. Jedna utakmica, što kaže kolega, lepa na oko, pretpostavljam, znači u završnici, hoće lopta tamo, hoće lopta vamo, ne znamo gde će, verovatno je to bilo lepo zagledati, ali nisam zadovoljan, zato što prvo poluvreme smo pokazali raskoš, drugo poluvreme smo izašli isto onako kao što smo izlazili celu ovu polusezonu, i tu stavljam tačku na ovu sezonu i znam tačno na čemu treba da se radi i kakvim igrači hvale u sastavu, tako da to ćemo dovesti, probat ćemo da dovedemo, tu ćemo probati da se pojačamo da bi mogli da održimo kontinuitet od prvog do 60. minuta. Nadam se da ćemo i u tome uspeti. Mogu bi da pričam mnogo toga, ali ajde da završimo ovu sezonu, ovu tešku sezonu, da završimo, da se svi smirimo, pa daće Bog da sve bude bolje u naredne. Tako je, bukvalno tako, kakva je sezona bila, takva je bila ova utakmica. Pokazali smo da znamo, pokazali smo da umemo, pokazali smo da znamo da se zalažemo, isto tako smo pokazali da ne znamo da se zalažemo i da nemamo srce onda kad treba. Sve smo pokazali što znamo i što ne znamo.